Ne mogu. Ne mogu. Nisam dugo snimao i ne znam uopšte kako će da mi ide ovo. Pa gotovo da će da bude i godinu dana da nisam snimao klipove, a sad kao želim da snimim neki klip i onda ćemo da probamo, ali ajde. Nema veze. Snimit ćemo ga tako što ćemo da probamo da ga snimim. A to će ići ovako. Verovatno mnogi od vas znaju da onog trenutka kad budete uzeli Steam ili neku platformu za igranje, sve ostalo što nakon toga želite da uzmete jesu igrice koje se plaćaju i koje naravno neki mogu to da izdvoje, a neki ne mogu zbog stanja u kom jesu. Znači neke igrice su skupe, neki nisu, znači to ide sve tako. Tako da sam ja ovih dana nešto malo vršljao, čačkao, petljao se oko toga, ne toliko zbog posla, ali eto naišao sam na par nekih stvari koje možda verovatno neko od vas zna, a možda i ne zna, ali evo, nije na odmet i verovatno nikom neće škoditi. Tako da, bacite like i bacite subscribe, tako da ćemo da predstavimo, znači, za početak ćemo da idemo sa jednim sajtom, znači rekao sam o igricama, reč je o igricama, mnogi od njih na tom sajtu koji ću sad ja da vam predstavim sadrže i pečove i raznorazne stvari koji mogu da se ubace u samu igricu da bi se ta igrica igrala online. Naprimjer, krenemo od Counter Strike-a. Možete da sklinite, znači, verziju gde imate svašta, sve najnovije, znači noževe, sve su u fullu i možete to da igrate online protiv tamo nekih koji isto imaju, znači, takav kanter ili bilo šta drugo. Odmah da budemo na jasno, ne možete da igrate protiv onih koji imaju Prime. Tako, mada mislim da možete kanter igrati na nekim serverima koji ne zahtevaju Prime. Naprimjer, PvP Pro-ja mislim da imate sa Prime-om i bez Prime-a, tu možete. I tako nešto, evo sad ću ja da konkretno skočim na taj sajt, da vam ukažem ono o čemu vam pričam, a to jest ovako, znači uđete na Google Chrome i kucate, znači, www.pirateby.org. To što mene izlazi ovo za porno sajt, to vas ne treba da tiče. Šala mala. Idete ovde na, znači, kad to ukucate, znači pirateby.org, idete na top 100. I onda vam izlazi, znači, audio, video, application, other. Kada vam izađe ovo za VPN, idete no thanks. Porn, znači gde su pornići, i games. Znači, što se tiče audija, znači, tu imate svu najnoviju muziku u minulih 48 sati. Video, znači, imate sve filmove u minulih 48 sati. Aplikacije, znači, imate Windows da skinete koji treba, koji hoće. Evo, ja ću napraviti da kliknem ovde, da bi to malo odužili. Znači, imate razne aplikacije koje se koriste kroz Windows, znači, koje mogu da vam budu neka vrsta, da kažem, pomagala, koji treba u stvari da idu uz Windows, nisu pomagala, nego idu uz Windows. Evo, tu je Windows 11, 64, znači, bla, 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 na dole, znači, Office 10, šta ja znam, možete tu da nađete, ajde da kucamo i ja sam ovo to kucao ovde, šta mi je sve to trebalo od igara, ali ajde da kucamo program koji se zove, i može, a to je Sony Vegas, znači da odradite. Evo, Sony Vegas, sad ja kucam, bao, idemo na Pirate Search i evo ga Sony Vegas, znači Pro 17 sa patchom, znači dole 14 plus patch. Evo, to su prva dva koje vam ja predlažem da skinete i ja sam skinuo jedan od njih i sa jedan od njih se i ja, da kažem, bavim, odnosno koristim, mada u zadnje vreme jako malo jer posao mi je ipak prioritet, pa ne mogu, ali ovo sam izdvojio malo vremena jer mislim da će mnogo da vam znači i mnogo toga da vam kaže. Znači, to smo došli do ovog dela, znači ovde i sad idemo u games, ono što verovatno vas najviše interesuje, pa idemo u PC, znači evo imate, znači, Sims, GTA 5, imate God of War, imate Manager 21, dobro, Minecraft nikog ne interesuje, ko to još igra, Age of Empire, nebitno, znači ovde je ono što je u zadnjih
10 dana najviše puta skinuto. Tu je FIFA 15, FIFA 14, Pro Evolution Soccer 17, čekaj da vidimo od tih novih naslova šta tu imamo. Spore, jako dobra igrica, Far Cry 4, dobra je, nebitno, evo sad se vama na primjer igra Mortal Kombat, i vi idete Mortal Kombat, to je sad ono, evo Mortal Kombat, znači je tu, sad imate i verzije, imate i sve, pogledajte, imate čak i film, HD film, imate PC Games ovde, 11 premium, znači bukvalno sajt koji može da sve nadomesti ono što vi ne možete sebi da priuštite preko Steama. Jer sad te platforme koje su se pojavile u vidu Steam platforme, u vidu Epica, pa onda koja za Riot je za Valorant, oni imaju te svoje igrice i šta god hoćete da kupite, odnosno da snimite, morate da kupite. Ovo je jedan od piratskih sajtova koji je milion puta bio obaran do sada, koliko sam ga ja ispratio, i nikad nisu uspjeli da ga obore, čak su ga i vratili i eto. Međutim, što treba povesti računa što se tiče ovog sajta, to jeste da kada krenete sa ovim sajtom da streamate, morate skinuti i patch i još mnoge stvari koje možete naći na ovom sajtu, da ne bi došlo do toga da oni taj vaš stream kasnije obeleže kao nevažećim ili već kao zloupotrebom nekom. Znači, morate jako voditi računa o tome, ali verujem da ćete se snaći i da je to ono, da niste novi za računarom i da je to to. Znači, treba vam onda torrent, pošto to sve ide preko torrenta, evo sad ću ja gledati to da vam pokažem. Znači, skinete torrent i sad treba naći onaj pravi torrent, ima ih tu milion koji znaju da zezaju. Ajmo mi kao u torrent znači ono kao free download. Došli smo do Pro, ovaj VPN će da nas gazi, idemo na free, znači, i evo ga, on kreće. Pošto je malo jači računar ovde, nebitno, to se sad skinulo, sad mi krećemo u instalaciju, samo da vam pokažem, pa ćemo onda sutra ići na isto to samo sa filmovima, najnovijim, znači koji kad se pojave u roku od 24 časa su na tom sajtu. U pozadini kod mene možete vidjeti taj Mortal Kombat, jer se on trenutno gazi sada, on je popularan trenutno, znači popularnost raste, kako među mene, tako i među svima ostalima. Znači, ajmo sad da skočimo gde sam ja to skarabuđio, aha, sad ćemo kao da krene da instalira ili je to u download, torrent, šta ti je lepi? Možda nisam skinuo pravu verziju, da, ekstrakt. Znači sad će ono da se, ja ništa ne kratim, rekao sam vam to prvi put kad sam snimio, niti bilo šta, zato sam i privolio verovatno toliko publiku da sa nekih 120, 130 subscribera sam došao do nekih 850, 70, 80, 90, evo idemo na next, malo sačeka smo, ali nema veze, next, pa šta mi ovde nešto priča. Ok, ići ću na next, ovo ću da izbacim, back, to me ne interesuje. Evo ga, opet sam se zezno, znači idemo dalje. Agree. Back, agree. Next, ajde, nema veze. Next. Idemo sve da iznextujemo, pa ćemo onda da vidimo, znači šta će da se desi, zapravo kako treba skinuti tu igricu koju vi želite. Znači, ima svakojakih igrica, možete da skinete čak i u online-u da igrate i Minecraft i Among Us i bukvalno sve, znači evo sad se skinulo kod mene taj, nek bude torrent ovde, sad će torrent da se upali i ja ću torrent da spustim dole, iz razloga zašto? Zato što krećemo, na primjer, evo, on je upalio ovde i ovog nema veze, njega gasimo. Totalno je nepotreban, samo se javio, on je upalio ovo i to će da se ugasi posle, to je on instalirao, morate da vodite računa, samo torrent kad skidate, da skinete samo njega, a ne kao što je meni sad skinuo Mozilla i 300 različitih sranja, da kažem.
I sad idemo, na primjer, evo na PC Games i ajde nešto da vidimo šta se dešava sa ovim God of War. Nešto vrlo kratko. Kako to ide, znači. Rekao sam, čim krenete, kucate torrent, skinete torrent. Nakon torrenta kucate www.pirateby. Nakon svega toga, znači, Pirate Bay, izaberete ono šta želite. Upa, Spy Hunter. Dobro. I ti ćeš da odeš. Idemo, evo, tu je Fallout, fenomenalna igra, znači, tu je FIFA, sve je tu, znači, samo treba ukucati, nikakav problem nije. Ja tražim nešto kratko da bi mogao Far Cry Primal, ja sam ga igrao. Tu sam i Metro Exodus, čini mi se, igrao, ali evo, ajmo na Among Us. Valjda sam ga lepo kucao, ali jesam. Evo ga, 60 megabajta, razumeš, minimalno nešto. I sad vidite ovdje, znači imate torrent, stream i Anonymous. Vidite na torrent, on kaže otvori torrent, vi otvarate torrent, naravno. Torrent se otvara i pita vas sad ovdje, gde hoćete da streamite, na koju particiju, C, D, A, B ili već ne znam ni ja. Ja ću staviti D jer mislim da je ona praznija. Nemoj da mi zvockaš uši me bole. Among Us, eto ga u D. I sad idemo sad da vidimo. Gledaj ovo, brate, šta radi ovo. Ajde, skloni se, lepi, ljubiti tata. To ću ja posle da popravim sve. Ovo je samo da bi vama pokazao. Sad će on da krene da skida. Idemo na po sekund. Download, znači, evo ga. Nadamo se da će da se zaleti. Jer, inače, računa mi se zove Usain Bolt. Evo ga. Skače lagano, diže brzinu neverovatno. I skače preko on mora do stotke da dođe za manje od 8,8. Nebitno, obaramo rekorde, pre Mrkonjića stižemo pre Roka. Šalim se, sad je to gotovo, znači ide stopiranje klasično, gasite ovo, on upalio 2, znači vidi šta je on meni nabacao, brate, kreten mali. Sad je to u download i u torrent ne, već na D particiji. D particija mora da se nađe. Vidi ga šta mi radi, brate. Ne, izbacio mi je Galaxy. Opera, izvinite, ja ću morati pred vama da uradim. Opera delete, da te ne vidi otac. Znači, Opera, molim te, nestani odatle jer ću da te izbrišem. On je sad to na D gurnu u users, u Luka, u download, evo ga Among Us. Znači, otvaramo Among Us, ali otvorit ćemo ga ovako. Desni klik, here, vi samo korak po korak isplatite to i vidjet ćete da sve to radi bez problema. Evo, Among Us. Ajdemo da vidimo, ja tu igricu nikad nisam igrao, sam čuo, evo, znači ona kreće. Ništa nije ono samo pažljivo treba pratiti korake i to je to. Ajdemo da vidimo, evo ga Among Us, pojma nemam, friend list. Ok, baby, full combination, ok, gasi ovo. Local, online, ajmo, ja ne znam šta se dešava, enter your name. Nema, evo, ja sam taj jedan host, create game, on sad kreira game, evo mene ovde nešto kao. Dakle, to je to, pokazao sam, znači, sad se ja kao vrtim ovde nešto, a? Ili to ide mišem, ili to ide, aha, pojma nemam čime to ide, ja ne znam, ja to ne igram, ne, start. To je ta priča, znači, live game. Gasimo se celi, back, exit, i ja se nadam, znači, da ono što sam vam pokazao, da je to to.
Znači sad ćete moći da skinete brdo igrica koji inače biste trebali da platite preko Steama ili preko bilo koje platforme. Što bi bilo to. A što se dalje tiče, ja ovo snimam preko svog programa koji je na grafičkoj kartici preko Radeona. Tako da, nađite me na YouTube-u, lajkujte, bacite subscribe, šerujte, pa sutra ćemo da odemo na neki sajt gde možemo da nađemo filmove koje možemo da pogledamo, one koji se pojavljuju odmah, znači 24 časa nas dele od njih. I to je to, to je ta priča. Hvala vam puno na gledanju, pa se onda vidimo tomorrow.